Udruženje Ne damo Jadar saopštilo je da je odbijanje Skupštine Srbije da prihvati predlog izmena i dopuna Zakona o rudarenju i geološkim istraživanjima objava rata. Ovo je objava rata, piše na Facebook stranici tog udruženja. Poslanici Skupštine Srbije nisu usvojili predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o rudarenju i geološkim istraživanjima. Za izmene je glasalo 84, a protiv je bilo 128 poslanika. Četvrti dan sednice na kojoj se raspravljalo o predlogu zabrane istraživanja i eksploatacije bora i litijuma protekao je burno. Aktiviste iz Saveza ekoloških organizacija Nebojša Petković izjavio je da će nakon neusvajanja zakona kojim se tražila zabrana iskopavanja litijuma u Srbiji svakako biti organizovane akcije, o čemu će javnost biti obaveštena. Moraćemo da nastavimo borbu, poručuje Petković. Poslanik Demokratske stranke Srđan Milivojević kazao je da se Aleksandar Vučić, koji je, kako kaže, vođa Rio Tinto koalicije, ovako borio za Kosovo i Metohiju kao što se borio za litijum, Srbi bi onda živjeli u Prizrenu. Mnogo ste lako od politike Srbije do Tokija došli do politike Srbija i Zambija do Tokija. Verovat ćemo vam da je iskopavanje litijuma po najvišim ekološkim standardima, kada se vi sa vašim porodicama sa Dedinja preselite u Bor i Gornje Nedelje na planirani prostor eksploatacije litijuma, kazao je on. Dodao je da je ekonomska korist od ovog projekta 2,6 evra po glavi stanovnika Srbije i naglasio da su Gornje Nedeljice prestonica naše države ovog trenutka i mesto slobode našeg naroda. Poslanica Narodnog pokreta Srbije Ana Jakovljević rekla je da bi ovo bio jedini rudnik u svetu koji bi bio otvoren na plodnom zemljištu gde se ljudi aktivno bave poljoprivredom i od koje žive.